prepoznatljiva arhitektura izdanja iz 19. i 20. veka i sam park kao galerijski prostor jedinstven u Evropi i u njima hoteli Staro zdanje i Šumadija koji očekuju rekonstrukciju kako bi Aranđelovac ponovo postao turistički dragulj Šumadije. Rekonstrukcija hotela Šumadija počela je, mi razgovaramo o tome i o svemu onome što je aktualno vezano za turizam i uopšte je vezano za projekte u našem gradu sa predsednikom opštine Bojanom Radovićem. Pre svega, dobrodošli, lepa vest, opština Aranđelovac donele rešenje kompaniji Bukovička banja Stublina kako bi krenula prva faza rekonstrukcije hotela Šumadija. Dobro veče, hvala na pozivu. Da, možda i ja sam siguran, pored kupovine starog zdanja, pored jedne odluke koja je sigurno istorijska, i ovo je možda istorijski dan, istorijski trenutak kada kreće revitalizacija kompleksa Bukovičke banje. Hotel Šumadija građen, znači, u 20. veku, nešto kasnije nego hotel Staro zdanje, i kada pogledamo hotel Staro zdanje i hotel Šumadiju, mi uvek kažemo da je Aranđelovac jedino mesto gde se mešaju dve dinastije, Obrenović i Karađorđević. Kažem, dugo smo čekali taj trenutak, izdata je dozvola, a ono što dugo da objasnim svim našim sugrađanima, to je da je od trenutka kada Bukovička banja Stublina postala vlasnik hotela Staro zdanje i Šumadija, pa smo mi posle otkupili Staro zdanje, i to moram da kažem da smo kupili Staro zdanje, ovo je jako bitno zbog svih onih neistina, a ja ću u jednom periodu puno pričati o svemu onome što je bilo plasirano od raznih naših sugrađana koji su izneli zaista netačne tvrdnje i nosili netačne informacije. Staro zdanje je plaćeno po ceni po kojoj je tako i Stublina kupila taj objekat. Međutim, ono je procenjeno duplo više, mnogo, znači više, 138 miliona je procenjeno, i to je veštačio Gradski zavod Beograd, koji inače najviše veštači ovakvih predmeta kada je u pitanju imovina Republike, pa čak i neka lokalna imovina. Kada želite neko preciznije veštačenje, onda ukrsite i tako našu upravu prihoda i Gradski zavod Beograd, koji ima zaista puno iskustava, i dobijete neku relevantnu tržišnu cenu. Hotel Staro zdanje je koštalo u tom trenutku 138 miliona po proceni Gradskog zavoda za veštačenje Beograda. Mi smo ga platili 61 zarez nešto miliona. Znači, platili smo ga više nego upola cene manje. Vlasnik hotela Staro zdanje Šumadije, gospodin Milović, odnosno vlasnik pravnog subjekta sada Bukovička banja Stublina, a tada Slatina, je li tako, je kupio 50% ceni, znači i jedan i drugi objekat, i to je njegovo pravo koje ima na stečaju, koje je uspeo da, tako, to je stečeni postupak gde prva prodaja ide 50% od procenjene vrednosti. On nije bio dužan da nama proda po ceni po kojoj on kupio, po 50% od procenjene vrednosti. Mogu da kaže, hotel Staro zdanje po proceni danas košta 138 miliona. Ali je ispoštovao volju svih naših građana, volju udruženja, i ovom prilikom mora da kažem, vidim da ih mnogo kritikuju, iako ama nikakve veze nisam imao sa udruženjem Očistimo Aranđelovac kada je osnivano, ali nikakve. Čak su oni u početku kritički nastupili prema lokalnoj samoupravi dok nisu videli kako stoje stvari. Moram da kažem, i zahvaljujući njima i svim našim građanima koji su želeli da Staro zdanje postane vlasništvo opštine Aranđelovac, mi smo ušli u takav jedan postupak i kupili imovinu Starog zdanja koja je prešla u vlasništvo opštine Aranđelovac, i evo sada smo otplatili dve rate, već ide treća rata, otplatit ćemo ga u 10 rata, i ja se ovom prilikom zahvaljujem i na tom gestu vlasniku Stublina, gospodinu Miloviću. Ali ono što je moram da kažem jako bitno u celoj ovoj situaciji, a to je da mi imamo zaista veliku podršku i Kancelarije za javno ulaganje i resornih ministarstva, i možemo da realizujemo takav jedan projekat. Vratit ću se na hotel Šumadiju, pošto je krenula rekonstrukcija.
Rekonstrukcija će se raditi u nekoliko faza. Prva faza je u postojećim gabaritima rekonstrukcija hotela i danas negde oko podne izdata dozvola i investitor je odmah krenuo sa ograđivanjem i sada u potpunosti je razbijena sva ta iluzija, ta netačna informacija da je opština na bilo koji način bilo koga opstruisala. Svakako da opština igra samo jedan deo uloge u ovim procedurama, da je tu uključena i Vlada Republike Srbije ili je zemljište republičko, da su uključeni Zavod za zaštitu spomenika kulture i da je uključen Zavod za zaštitu prirode. I njihova podrška nam je jako bitna u svakom daljem rešavanju svih problema koji nas očekuju i naravno saradnja sa Direkcijom za imovinu. Znači, to su procedure koje moramo da prođemo kako bi ostvarili ostale faze. Vlasnik Šumadije, hotela Šumadije je u potpunosti ispunio sve svoje obaveze i kad je u pitanju zakup ograde koja je na republičkom zemljištu, znači on je morao da zakupi ogradu, da plati on na republičkom zemljištu, tu procenu je morao da uradi Gradski zavod za veštačenje iz Beograda, o kome sam govorio malo pre, i kada je to završena procedura, Direkcija za imovinu, je li tako, Srbije šalje vlasniku hotela Šumadije zahtev da plati, odnosno to ide kasnije ka imovinskom odeljenju kao i još jedan od dokumenata u nizu da bi se dobilo ovako jedno rešenje za rekonstrukciju i sanaciju. Investicija je negde oko 35 miliona evra prema procenama i slike hotela koje sam ja video, odnosno projekat koji sam video je zaista impresivan. Radi se o jednom hotelu koji je sasvim onako futuristički, jedan veliki izazov, ja im zaista želim puno sreće. Ono što je jako bitno da investitor želi, i to je meni zaista drago, i mislim da će svi Aranđelovčani da se obraduju, da želi što pre da otvori gradski bazen koji će biti negde dimenzija 42 metra sa 17, samo će biti okrenut bočno, ne kao što sada izgleda, znači kad ulazite u park, nego će biti okrenut drugačije, zarotiran, i želja je, kažem, da se taj bazen otvori možda čak i do sledećeg godine. Mi ćemo pokušati sve. Ja sad kažem želja, ali moram da budem jako oprezan kod svih tih obećanja. Da li će se uspeti u takvom jednom izazovu, to je zaista teško reći, ali kažem, žurit će se što pre da se otvori jedan bazen koji je neophodan gradu i to je ono što smo mi čekali svih ovih godina, a to je da imamo takvu jednu investiciju koja će omogućiti da ponovo kao nekada imamo jedan takav bazen u parku koji je dostupan tako i drugim našim sugrađanima. Naravno, tu će biti i spa centar, kongresna sala i sve ono što prati tako jedan hotel koji će imati 5 zvezdica.